Cilj nam je da u naredne dve godine izbacimo 5 miliona različitih obrazaca koji se danas koriste u komunikaciji poreske uprave i privrede, da pređemo kompletno na elektronsko poslovanje, da maltene više poreski obveznici ne kroče u poresku upravu i na njene šaltere, da se smanji na minimum ta komunikacija, a da umesto brojnih šalterskih radnika da pojačamo inspektore poreske uprave. Takođe, ova modernizacija će se odvijati fazno, neće, ona će trajati dve godine, ali ćemo na svakih 6 meseci imati prolazne rezultate i izbacivati 1 po 1 milion obrazaca, dok svih 5 miliona obrazaca ne izbacimo u ovom periodu i ne pređemo na elektronsku komunikaciju. Ali nije samo to u pitanju. Pokušat ćemo da promenimo odnos inspektora prema privrednicima i građanima, da se inspektori svi od reda ponašaju uljudno u komunikaciji sa građanima i privrednicima, da nastupaju i postupaju sa dužnom pažnjom, da saslušaju, da su spremni da priznaju grešku, da ne šalju po automatizmu krivične prijave ako je neko napravio nenamernu grešku, nego da umeju da procene šta je to namerno skrivanje i neplaćanje poreza, a šta je to nenamerno i da prosto budu sposobni da vrše selekciju. Vremenom ćemo ići i na podmlađivanje poreske uprave, naravno sa odlaskom sadašnjih ljudi u penziju. Pokušat ćemo da spojimo iskustvo i mladost i da poreska uprava Srbije bude jedna od najmodernijih uprava generalno, rekao bih, u Evropi i na svetu.